Na Facebook profilu Udruženja za zaštitu životinja objavljeni su snimci i slike ubijenog psa pronađenog u Krnješevcima. Pretpostavlja se da iza ovog zločina stoji čovek koji je sekirom usmrtio nesrećnog pulina za kog se pretpostavlja da je njegov. Sve ovo je videla sugrađanka koja je u tom trenutku prolazila kroz selo. Mi smo tragom te priče pronašli izvesnu devojku koja je bila očevidac nemilog događaja. Videla sam čoveka koji vodi psa, znači pas je hodao bez problema, prelazili su put, ja sam malo usporila jer sam videla da psa vodi ka deponiji. Kada sam našla mesto da se okrenem, okrenula sam se, oni su već otišli daleko ka deponiji iza jednog brda zemlje gde sam se zaustavila i izašla sam iz auta da čujem da li se nešto čuje pošto sam pretpostavila o čemu se radi. Videla sam čoveka koji se vraća sa mesta deponije, ide u pravcu ka meni, ka mom automobilu, sa sekirom u ruci, bez psa. Uzela sam telefon i počela da ga snimam, jer sam pretpostavila šta se desilo iza tog brda. Članovi udruženja su primili poziv od Maje i odmah se uputili u Krnješevce kako bi i sami proverili o čemu se radi. Volonteri su iz obližnjeg kanala izvukli psa koji nije davao znake života i odmah pozvali policiju. Mi smo njega odmah pitali šta se desilo i zašto je to uradio. I on je samo onako bez trunke, empatije, samo je rekao da kad se vratio sa posla, da je kod kapije našao psa kako leži, da je nju udario navodno auto, da joj izbio oči, da ima krvi, međutim nikakvih tragova povreda tog psa nije bilo pre toga. Maja je također videla da pas normalno hoda, da on nju vodi, znači ona je zdrava šetala za njim, tako kažem. Tako da pitali smo ga zašto je to uradio i šta je radio sa sekirom, zašto je imao sekiru u ruci. Pa on je onako samo hladnokrvno rekao pa da joj prekrati muke. Zakonom o dobrobiti životinja je za ovakve ili slične događaje predviđena novčana i zatvorska kazna do 2 godine. Evo kako bi naši sugrađani postupili u ovakvim situacijama. Novčano najverovatnije što više, što jače. Jednostavno zatvorio bi ga u zatvor da odgovara za svoje delo bez obzira da li je to ovo ili ono, ali mora da odgovara. Ne mogu da zamislim uopšte da bi neko to mogao da uradi, ta je veća zver od te zveri koja je to učinio. Ja baš volim životinje i mislim da bi pritvor bio najbolji način. Zatvorska kazna, ajde možda i malo i previše, ali novčana kazna i društveno koristan rad bi bili sasvim odgovarajući. Policija je privela i pokrenula postupak protiv osumnjičenog.